Nikola, čestitam ti na drugom mestu u izboru za najboljeg igrača i žao mi je što nisi mogao u nedelju, ali dobro, danas smo ispravili pa smo ti uručili poklone. Reci mi, kako si zadovoljan svojom 2016. godinom u teniskom smislu? 2016. godina za mene je bila vrlo uspješna, pogotovo prvi deo sezone. Drugi deo sam malo slabije odigrao, solidno. Baš si, koliko se sećam, u prvom delu si imao baš sa Lukom silna finala, tako? Da. Negde si ti pobedio, negde da, on. Da. I na međunarodnom i na tom planu. Da, da. A za 2017. šta bi voleo? Pa ne znam. Da ti se ostvario? Ne? Trebao sam da igram tarb, ali nisam. Onda... Dobro, sad ćeš više igrati u konkurenciji do 14, je li tako? Da, 2003. godine. Hoćeš međunarodne ili... ili više ovaj... tenis Europnog domaćeg turnira. Dobro. I jedno pitanje koje sam pitao još u nedelju druge, koji ti je bio najteži meč u karijeri, da li se sećaš? U Prijedoru sa jednim Japancem, kada si igrao 3 seta. A što je to bilo toliko teško? 3,5 sata na 37 stepeni. I ko je pobedio? Ja. E, svaka čast. Tu su još dva drugara, Branko i Luka, zajedno ste ovde trenirali u pripremama. Branko, ti ćeš jedini putovati, jel tako, u Ukrajinu. Evo, ti sad možeš da držiš. Kakva su ti očekivanja, kako će tamo biti, protiv koga igrate? Pa, igramo u Ukrajini, igramo protiv Gruzije, Italije, Bjelorusije, Ukrajine i Rumunije. I naravno, ja očekujem da mi prođemo to u Ukrajinu i ako može da osvojimo i to u Češkoj. Aha. A još se ne zna, znači žreb će se znati u petak i to. Da, da, da. Dobro. Zna se ko će igrati? Zna se. Igrat ćemo ja, Zoran Ludoški i Aleksa Pisarić ćemo igrati za reprezentaciju. A za dubl, znali se? E, to već ne znam. Aha. To će trener je Vukovičić, je li tako? Da, selektor. Dobro. Hvala ti. Luka, evo dodat ću ti mikrofon. Samo kratko, u nedelju smo se videli, oporavljaš se od boginja, da li polako ulaziš u formu, kako ti se ovde dopada na pripremu? Pa bitno je samo da treniram naporno i da se svaki dan trudim, sve će biti na svom mestu. Jel osjećaš već da onako malo pa, se vraća udarac? Pa još par dana i bit će sve dobro. Super. Hvala ti. Momci, hvala vam i srećno na svim takmičenjima.